najavili su od danas će raditi samo jedna traka. Oni trans radovi su u tomu. Smo objavili da će samo jedna traka da radi. Ljudi su počeli već da radi. I bio je red da se ovaj trotoar konačno uradi. Evo, to je to. Problem s drvećem. Pogledajte korenje. Kako će to da se rešava, vidjet ću. Ovo će da iseku. Dobar dan, prijatno ljudi. Kažite mi, izvinite što vas ometam. Šta ćete s ovim korenjem? Ne, ozbiljno, šta ćete s korenjem? Ništa, ostaje drva. Ostaje, ogradit ćete ga ili? Da, da, bit će sadne jame i to je to. Da. Ostalo sve beha to. Dobro. Prijetno, pa mnogo je toplo, a mana, ide razlaz. Je li tako, šef? Da, da odvorimo. Je stvarno je toplo. Ovo ste danas uradili sve? Da. Svaka čast. Prijatno. Pretpostavljam da će ove žardinjere se sreću. Ljuti sa žučkom.